Mi nastavljamo dalje naš jutarnji program. Ako se ne varam, mislim da je naš kolega Marko Dolaš, naravno, na pijaci. Marko, dobro jutro, kako si? Evo nas, dobro jutro Katarina, dobro jutro Milomire, evo nas sa specijalnim gospodinom ovde, hoćemo odmah pesmicu iz Knina gde ima cura fina. I gde je uvijek roba fina, Rajko je krajišnik iz Knina, tu je uvijek roba fina, a možda popije i bokal vina, i rano ujutro, naravno. Odlično, ovo je fenomenalan početak dana, idemo ovde sada jabuka, čuvena jabuka, kad je pitaju valja li ova jabuka, oni kažu kaki. Pa to su jabuke iz Japana, zovu je kaki, naravno, ona. Kaki jabuka? Pa to je jabuka iz Japana, čudo Božje. Evo je ovde da bude u kontrastu, znači sad mi kažemo, Rajko ovde ide, vitamina C ima neverovatno, ima veliki broj vlakana, znači to je Japanci tamane ovu jabuku, oni to jedu kao mi svinjetinu. Pa slušaj, mi svinjetinu i jabuke, mi imamo naše domaće jabuke svih sorta, oni njihovu jednu, pa sad ti vidi. Znači, ali evo i mi se privikli malo na japansku jabuku. Šta da radimo? Narod uzima, jede. Kad nemamo našu, može i japanska. Ima naše, koliko hoćeš. Naše ima koliko hoćeš. Jel ima naše? Ma ima naše koliko hoćeš, ali ljudi pretendiraju na južno voće, jer južno voće kažu da zimi treba jesti, ima dosta vitamina C. Pošto ti je kaki jabuka? Pa 180-200 dinara, to je jedna pristupačna, normalna cena. Sasvim uvijek imamo dobre cijene. Ali zašto ja tebi zavidim ovoga jutra je zato što ti imaš, osim asortimana, imaš fenomenalnu komšinicu. Nema niko. Ja bih molio... Ja bih htjela da se okrene, da vidite kako je to lepa crvenkapica. Bar nas pozovite na kafu. Evo vidite, to je naša... Eto, to je bila komšinica. Pečurke, naša drugarica Dijana. Nemojte više, ostanite misteriozni do kraja, samo nazovite na kafu, jer ljubav je lepa samo kad se čeka, kad od sebe samo nagoveštaj da. Tako je moj Marko, tako je moj dobri i pošteni, kao što sam ti sam. Ali mi nećemo časiti časa, mi odmah spuštamo slušalicu i idemo da se bavimo onim za što smo i stvoreni, jel tako, Rajko? Pa mene kad sam bio mali učili su da budem dobar, da budem trgovac. Jesi imao igrač? Pa nisam imao, igrao sam se sa jabukama. Ja sam imao drugu igračku kad sam bio mali, jednu jedinu, i samo sam se s njom igrao. To bi bilo to za ovo uključenje sa pijaca. Sada Katarina reci hvala Marko. Hvala Marko. Pozdrav za Penelopicu. Nema više Penelopice, nisi bio dugo. Hvala Marko, dobro, može, pozdravljamo i mi Penelopicu, zašto da ne, dragu našu Irinu pozdravljamo.